Alors Yves, quelles sont les nouvelles de France? On est samedi et à cette heure-ci, il y a une effervescence en France, il y a des manifestations à Paris et dans les villes de province et sur les ronds-points, sur les routes. Ce sont pas des manifestations à proprement parler, c'est un soulèvement national contre la politique du pouvoir et contre le système. Un soulèvement national, français, pour l'affirmation nationale, parce que toutes ces démonstrations sont faites sous les plis du drapeau tricolore, du drapeau national français, c'est à soulever, c'est visible, et il y a un pouvoir reposant sur du sable, le pouvoir de Macron, élu par la presse et par le grand capital, par la finance transnationale, qui a imposé donc ce président. Et on s'aperçoit qu'il n'a aucune assise, parce qu'il n'y a personne pour le défendre, sauf Bernard-Henri Lévy, comme toujours. Et comme je le dis, Bernard-Henri Lévy, c'est une boussole. On sait très bien qu'il faut prendre la direction opposée quand il donne son opinion. Il faut penser le contraire, systématiquement, il est très utile. Et donc ce pouvoir de la finance a favorisé les riches et a défavorisé les pauvres. Quand je dis qu'il a défavorisé les riches, ça veut dire qu'il a supprimé l'impôt sur la fortune, des grandes fortunes, donc il a privilégié les oligarques et les grandes compagnies et les gens de la finance, dont Macron est issu. Macron il est issu de chez les Rothschild. Et il a taxé les citoyens, il a augmenté les impôts, il a augmenté l'essence, le prix de l'essence, le prix du gazole. Et les gens utilisent leur voiture. Aujourd'hui, le gazole en France, mais dans les autres pays, c'est comme le pain à la veille de la Révolution française. L'augmentation du prix du pain, l'augmentation du prix du gazole, du prix de l'essence. Les gens n'en peuvent plus. Ils le disent quand ils donnent leur opinion. Il y a une presse alternative qui recueille leur opinion, parce que la presse du système fait tout pour saboter le mouvement. Elle ne peut pas ne pas en parler parce que le mouvement est massif. Et donc nous avons 99%, comme on dit, contre 1%. 1% qui détiennent ou qui détient tous les moyens d'argent, tous les moyens financiers et de propagande. La presse est organiquement liée au système. Et les journalistes ne sont que des mercenaires de plumes, et de radio, et de télévision. Nous en sommes là. Aujourd'hui, au moment, à l'instant où je vous parle, c'est 14h30, nous sommes samedi. Il y a de furieuses bagarres à Paris, des centaines d'arrestations et des centaines de blessés, dont certains graves. Quelles sont les actions de gendarmerie? La gendarmerie est avec les forces de répression. Il y a 90 000 personnels qui ont été mobilisés aujourd'hui. Ce sont des policiers et des gendarmes. Ils ont tous été mobilisés. Est-ce qu'il y a des forces patriotiques dans la police et dans l'intelligence? Oui, il y a des forces patriotiques, mais elles doivent être discrètes, parce que c'est évident, si elles se manifestent, elles risquent d'être éliminées. Et certains font des déclarations, mais font des déclarations avec des masques. Et on sait qu'il y a des gens dans la police, dans la gendarmerie et dans les services de renseignement qui connaissent bien la situation et qui sont pour les gilets jaunes. Mais j'ajoute que les gilets jaunes manifestent aussi contre le pacte de Marrakech, qui ouvre les vannes de l'Europe à l'immigration africaine, et les gens sont contre. Les gens sont de plus en plus contre. Et là, l'intérêt de ce mouvement, c'est qu'il n'y a plus ni droite ni gauche.
les gens, les anciens de droite et les anciens de gauche se retrouvent sur les ronds-points, sur les barricades, dans le mouvement. Et ça c'est très bien parce que c'est la nation en marche contre l'oligarchie mondialiste. Et c'est ce qu'il nous faut. Merci, Monsieur Bataille, pour votre explication. Gospodine Dragaš, vaš komentar, molim vas, na situaciju u Francuskoj, Belgiji i određenim reperkusijama mogućim na ovom podneblju. Stvari se odlično razvijaju. Oni koji prate moj rad znaju da sam ja nagovestio pre 15 godina krah Evropske unije, jer je to jedna potpuno lažna tvorevina, nešto slično kao što je bila lažna Jugoslavija. Dobra je ideja o formiranju južnoslovenskih naroda, ali ne na način da Srbi moraju da unesu 1.247.345 života. Evropska unija je apsolutno istom modelu postavljena, gde je uništena nacionalni identitet naroda, gde nije postavljena zajednička kreditno-monetarna politika, fiskalna i ekonomska politika, i onda je to briselska administracija u onoj vavilonskoj lažnoj kuli zapravo napravila jedan neoliberalni fašizam. Znate, kada vi morate da proizvodite paradajz po modelu kako su oni to zamislili, krastavac da mora da bude pod uglom od 47 stepeni i 2 minuta, onda je to dokaz debilizma evropske civilizacije. Evropa je u velikom problemu. Evropa je ostarela biološki, s druge strane nema više nikakvih sirovina, izgubila je bilo kakvu energiju i uopšte me ne čudi što iz Nemačke, Francuske, iz ovih bogatih zemalja odlaze ka Kini, ka istoku, tražeći smisao života. I sada je Evropa na prekretnici jedna. Pošto je Balkan, odnosno konkretno ovde Podunavlje i naš prostor, smo kolevka evropske civilizacije, onda ću ja izreći nešto što danas u uslovima kojima mi živimo deluje kao jeres. Znači, mi možemo, kao drevni narod od 7527 godina, da spasimo Evropu od onoga u što su je evropska, odnosno neoliberalni ti fašisti ubacili, a to je da se ponovo vrati svom korenu, da se ponovo vrati svom nacionalnom identitetu, jer što smo više različiti i spajamo se u nešto što je naše zajedničko, onda taj sistem ima smisla. Ovo što se sada dešava u Francuskoj, Belgiji, što se dešava na jugu Italije, recimo, o tome ljudi nemaju pojma kakve su sad tu dešavanja. Alter für Deutschland koji sve više jača u Nemačkoj, to je odgovor na jedan neoliberalni fašizam iz Brisela i Vašingtona koji je sveo čoveka na potrošača, a iza svega toga, znači, stoje bankarska oligarhija koja je od, znači, onih 13 porodica o kojima sam već pričao pre 15 godina koji upravljaju svetom, znači, do njihovih izvršilaca, ovih grupa Bilderberg i ostalih, do Rothschild i Rockefellerovi i ostali, oni su samo izvršni direktori onih porodica koji stoje na čelu, a počevši od engleske kraljice koja drži oko 45% bogatstva čitave planete. E sad se taj sistem lomi. I otuda moja lična podrška i našeg pokreta Svetlo, podrška građanima Evrope, to je najbolje rečeno, znači ne samo Pariza, nego Evrope. Ovo nije borba za onih 41 zahtjev, noća sam čitao u kome se oni traže tih 41 tačaka su podali. Ovo je borba za opstanak jedinke od manipulacije, prevare, laži, pljačkanja i svega onoga što nam je neoliberalni fašizam doneo od 70. godina, čiji je tvorac bio Milton Friedman, a on je u stvari bio, i za to je dobio Nobelovu nagradu, a iza toga stoji, znači, oligarhija bankarska, čiji je osnovni zadatak porobiti kroz dužničko ropstvo i postaviti, znači, tako da čovečanstvo bude potpuno porobljeno njenim kapitalom. Prosto svi znate da u takvom dobu živimo, nenormalno je da na internetu danas u elektronskom dobu, u dobu kada bi trebali da imamo što više slobodnog vremena i da što manje radimo, a pogotovo sa dobom veštačke inteligencije, mi sve više radimo, a sve manje imamo. Znači, to se vidi da je to nenormalna situacija i recimo danas je došlo do toga da tih 13 porodica sve upravlja, sad se to skoncentrisalo na 6 multinacionalnih grupacija koje predvode od Goldman Sachsa pa nadalje i osnov svega je, znači, da čovečanstvo bude porobljeno i da se dužničkim ropstvom drži večito u takvom stanju. Zato je presudno važno
da ovo sada tamo uspe, bez obzira da li finansira ova ili ona grupacija, ali presudno je važno, ja to zovem oslobađanje od straha, znate, i ono je dobro kad je policija skinula šlemove, znači da mi kažemo da smo mi to već radili ovde 96. mi koji smo bili na ulicama i naša policija je to slično radila, znači mislim da je taj represivni aparat, bez obzira koliko ga ti političari, cirkusanti iza koji stoji ta oligarhija, pokušavao da gurne na taj narod, da taj narod neće odstupiti u smislu da zbog represije, nego zbog toga što taj narod nema više izlaza, on mora da ide dalje. Tako da, nagovestili smo da će se sve to dešavati u Evropi. U Italiji je katastrofalna situacija, a migranti, ovo sve što se desilo sa migrantima, ono je samo još više tu vruću čorbu ukuvalo i dovelo do toga da iz tog lonca počinje ovo da izlazi. Sada, pitali ste me kako će se to odnositi na nas, znači to će se odnositi na kao i svaki talas, koji je bio i od 68. i tako dalje, znači to će se odnositi na način da će se preliti ka našim krajevima, pa će doći ovdje u Srbiju i to vidimo sada da vrlo vešto ovi politički manipulatori oličeni u lažnoj opoziciji, potplaćenoj opoziciji, koji su već bili na vlasti 12 godina i koji su doveli ovoga satrapa Vučića sada na vlast, oni se sada pojavljuju i tu zakazuju, oblače žute te prsluke, znači to je jedna konformistička ekipa sastavljena od onih koji su već učestvovali 12 godina u pljačkama ove države, koji su izneverili sve naše nade polagane u 5. oktobar. Nemojte da nasedate na te njihove laži, ovde mora da se javi jedan ozbiljan, pošto su ozbiljna istorijska vremena, ozbiljan pokret koji je srpski, koji je građanski, koji je kosmopolitski, koji je otvoren prema svima ljudima, evropski pokret i svetski pokret koji će govoriti istinu, koga će predvoditi ljudi koji imaju reference, ljudi koji imaju moralnu vertikalu, ljudi koji nisu kupljeni, ljudi koji niko ne može da kupi i ljudi koji imaju viziju. Za tako nešto mi smo se udružili u Pokreti Svetlo i sada okupljamo sve one koji su slični nama, bez obzira gde žive, da li su u Srbiji, van Srbije, uopšte nije važno. Važno je samo jedno pitanje. Šta ste vi spremni da uradite za Srbiju, jer ovako stanje u Srbiji je neizdrživo. Ulazimo odmah, da kažem, u opasnu zonu u narednim mesecima svega što se može desiti. Slušali ste mog kolegu sa Kosova i Metohije, znači sad je potrebna Srbija mudrost, potrebna je pamet, potrebno je udruživanje i onih 85% građana koji ne znaju za koga da glasaju ili koji su ucenjeni da moraju da glasaju da ne bi izgubili posao, ja ih ohrabljujem da se pridruže nama jer zajedno smo jači, jer sada se lomi civilizacija. Ova civilizacija na prekretnici, ili ćemo, znači, jednostavno potonuti u nasilje oligarhija, bankarskih, političkih, ovih oligarha iz Kotova, koji do te mere, sami znate, o tome smo pričali, imaju nameru da na planeti ostane da živi samo 1,5 milijardu ljudi, da sve ostalo se pobije, znači, ili ćemo se vratiti izvornim načelima drevne civilizacije, još od Lepenskog vira i Vinče, zajednici, ljubavi, poštenju, radu, delenju. Znači, čovek koji daje, to je ispunjen čovek, a ne komercijalni čovek potrošačke civilizacije koje uzima. Otuda moja podrška svim dešavanjima u Evropi, neka istraju, a nama ovde da mi se pripremimo, kad se dobro da ne izlazimo za lažnim folirantima, malograđanerima iz kruga dvojke i onim koji su pripadali žutoj mafijaškoj hobotnici, nego kada vas mi pozovemo da idemo zajedno i da onda u uličnim demonstracijama izborimo se za poštene, fair izbore sa, već sam to govorio, znači sa prečišćenim biračkim spiskovima, sa slobodnim medijima, da se mogu da čuju i oni ljudi koji suprotno misle i sa novim izbornim zakonom. Tada neka građani Srbije, kada sve oslušaju koji kakva nude rešenja za njihove živote i njihove sudbine, neka glasaju. To je suština republike i suština demokratije. Dakle, sve što se danas dešava u Evropi preliče se ovde u Srbiju i na nama je zajednički da vas uverimo da su Pokreti Svetlo upravo ono što Srbiji istorijski danas treba.
Gospođo Alečković, molim vas malo da pojasnite šta se trenutno događa u Francuskoj i Belgiji. Pa ja sam mnogo puta govorila u svim mojim intervjuima i kazivanjima da je Francuska zemlja koja je stvarala istoriju Evrope, zapadne Evrope naravno, ne govorimo o Rusiji i o tom evropskom delu, nego o zapadnoj Evropi. I da će sve promene koje se budu dešavale u svetu doći, političke promene doći iz Francuske. Ekonomija, takozvane Nemačke i tako dalje, sve je to danas manje ili više u propadanju, jer mi vrlo dobro znamo, mi povratnici, ja sam povratnik iz Francuske, znamo u kakvom su stanju banke. O tome je naš brat Branko Dragaš verovatno već pričao. Dakle, u svetu se dešava jedna ogromna promjena i to od 2008. od kako je Wall Street završio svoju priču. Krivulje se nisu digle, to sam stalno govorila, sad samo ponavljam, i svuda dolazi do onog istorijskog stanja koje je uvek jednako, kada se preko mere štampa lažni papir u vidu novca, a to se nastavlja, pa nastavlja, pa nastavlja. Ja sam govorila i kad je propala banka u Austriji, glavna, da je Hitler za kancelar postao i da je za jednu noć duplirao broj poslanika. Dakle, šta se dešava u Francuskoj? Govorili smo od početka, preokret će krenuti iz te zemlje u čitavu Evropu, a onda zahvatiti Balkan i celu ovu regiju. Naš prijatelj iz Lige 20 pokreta koju zovemo Svetlo, naš prijatelj i savjetnik iz Pariza, Srbin, polufrancuz, Pierre Jovanović, je od početka govorio kriza je ogromna, novac više skoro ništa ne vredi, lažni papir se i dalje štampa, ljudi beže, ja sam to pričala u svakom intervju, ljudi beže na selo, osiguravaju sebi neku crkavicu da bi preživeli. Niko to ovde nije čuo jer Srbija još nije probudila i rekli smo doći će trenutak kad će sve da pukne jer ovo vodi revoluciji ili evoluciji, kako hoćete, ali ovde neće moći da bude evolucija, ja govorim o revoluciji u smislu okretanja zemlje oko sunca, to je revolucija. Neki će ogroman preobražaj da bude u čitavom svetu, počinje naravno u zemlji koja ima jednu, možda najveću političku kulturu i najveću kritičnost i mi smo, naši prijatelji su danas na ulicama u subotu i bit će svaki dan, ti takozvani žuti prsluci, to su oni ljudi o kojima sam ja godinama pričala pa nisu ovde uzimali ozbiljno, i ovi iz Nacionalnog fronta i ovi koji su sada podržali, ali ono što je bitno da kažem da je ovde baza u pitanju, ovde je narod u pitanju. Podigao se francuski narod i sad će dizati narod čitave Evrope protiv tehnokratije, protiv lažnih političara, protiv lažnih bankara, protiv simulakruma, protiv laži u celoj Evropi. Onog trenutka kada se to tamo dogodi, kao sve što je počinjalo, ovo što je počinjalo sa oboda Francuske, pa onda dođe do Pariza, jer svi veliki pokreti kreću sa periferije pa idu u centar, centar posljednji pobeđuje, ali se tu čisti. Znači, ono što je sada tamo počelo, ako se ne zaustavi, nisu to više demonstracije, baloni, cveće, pištaljke i tako dalje, ne. Ovog puta je to sasvim nešto drugo. Nema političara. Ovi poslanici u Srbiji što pričaju o žutim prslucima i što oblače prsa, oni ništa nisu razumeli. Pre svega, ti ljudi u Srbiji koji su u Skupštini su krivi što je vlast takva kakva jeste. Oni su je održali, oni su moralno krivi što su učestvovali na izborima sa 800.000 lažnih birača. Dakle, oni nemaju pravo da oblače žute prsluke. Niti oni razumeju šta se dešava u Francuskoj. U Francuskoj ovo nije stvar poslanika i nekakve lažne opozicije kao u Srbiji. U Francuskoj se digao najobičniji narod, ona prava baza koja će se dići u Srbiji, jer tako to ide u prosvećenim zemljama. U prosvećenim zemljama političari se sabiju i sakriju u nekakve budžake, a pravi građani i narod izađu jer se oni ničega ne boje. Ja ovo namerno pričam. Jer sam ja povratnik iz te zemlje u moju rodnu Srbiju, u Maticu i vrlo dobro znam šta je Francuska i šta iz Francuske polazi. Svi oni koji danas kao lažna opozicija izlaze u Beogradu i pokušavaju da sebe prikažu kao nastavak tih pokreta jesu čista fata morgana. Oni su zbog svojih plata, guzica, fotelja i skupštinskih restorana
izdali ceo srpski narod, izašli na proklete izbore sa 800.000 lažnjaka i imamo ovo što imamo. Dakle, samo ljudi koji nisu bili ni u kakvoj vlasti, koji nisu nikakvi poslanici, nikakvi i izađali i olizani već akteri raznih događaja, mogu danas da govore šta se dešava u Evropi. Liga pokreta Svetlo sa našim povratnicima iz sveta. Mi smo učesnici događaja u Francuskoj, jer mi smo u toj grupi koja je to i pokrenula. Mi jedini možemo da objašnjamo narodu u Srbiji šta se tamo dešava. Daj Bože da se ovo ne završi kao što se obično završava u manirizmu raznih pokreta, manifestacija, pištaljki, cveća, balona i tako dalje. Mi smatramo, pošto imamo političku kulturu, da će ovo ići sasvim drugim putem. Prvo, tamo nećete vidjeti nijednog političara na ulici. Izašao je običan narod, svi slojevi građana, od najobrazovanijih do najmanje obrazovanih. Oni su sada u drugoj fazi protesta. Treća faza će biti naoružanje. Zna se kako se to u istoriji dešava i zna se kako se to završava. Onaj ko je gledao filmove Koste Gavrasa o pokretima pobunjenim u Južnoj Americi, taj može da anticipira šta će biti. Ja jedino mogu to da kažem, da želim da se ovo ne zaustavi, da ovo niko ne uspe da uguši i da ceo preokret u čitavoj Evropi, a to je naša Evropa, to je Evropa o kojoj sam ja pisala u knjizi Ko to priča o Evropi, još 2000 i neke godine, to je Evropa koja se danas buni, Evropa slobodnih ljudi, slobodnih građana i slobodnih naroda. Ako krene iz Francuske, a krenulo je, zahvatit će Italiju, onda ide Španija, Nemačka, Engleska je u drugoj rundi, ali će u maju mesecu u Evropskom parlamentu kasnije verovatno doći do velikih promena. U tom slučaju vlast kakva je danas u Srbiji odlazi sama po sebi. Dakle, mi iz grupe Pokreta Svetlo, ne grupe, nego iz Lige 20 Pokreta Svetlo, a o tome ćemo sada imati na svom sajtu i krećemo u našu kampanju koju će pozivati na bojkot, na neizlazak na izbore. Znači, nijedan Srbin više ne sme da glasa ako 800.000 lažnih mrtvaca glasa i sva se groblja isprazne da bi onaj ko je na vlasti ostao na vlasti. Mi iz ove Lige Pokreta Svetlo, mi ćemo pozvati čitav srpski narod da ne izađe na sledeće izbore i da postupi onako kako je hrabri francuski narod danas postupa. Mi, povratnici, koji smo začeli ove pokrete u Francuskoj, a danas smo u Velikoj Ligi Pokreta Svetlo, samo ćemo mi objašnjavati šta se tamo dešava, jer znamo kako da prave žrtve izvedemo na površinu. Oni koji danas u Srbiji pokušavaju da kažu da su nastavak protesta, jesu zapravo koalicija vlasti. Mi smo žrtve, mi smo danas sa narodom u Francuskoj, a verovatno sutra i u čitavoj Evropi. Prema tome, slušajte šta Svetlo govori, obaveštavat ćemo vas o tome šta se u Francuskoj dešava. I pratiti iz sata u sat. Onog trenutka kada narod bude uspeo da uđe u treću fazu, daćemo vam o tome obaveštenja i tada će početi preokret u čitavom svetu. Srbija je samo posledica toga. Kad se očisti tamo šljam i kukolj, bit će očišćen i u našoj Srbiji. Verujte nam. Hvala. Sva ova događanja u Parizu trebamo posmatrati iz našeg ugla. Pre svega, mi smo očevici na prostoru Kosova i Metohije i Srbije, da je na delu jedna partokratska ološ elita, govorimo i o opoziciji i poziciji, gde su građani kolaterala upravo decenije provedene po tom partokratskom vlašću. Pljačka državnog i društvenog kapitala, rađanje novih tajkuna, oligarha, izgubljene fabrike, radna mesta, banke koje isisavaju i osiromašuju države, Međunarodni monetarni fond i ta čitava ološ elita koja se zasniva na pljačkanju državnog kapitala, društvenog i transformisanju tog kapitala na privatnim računima vani. Prema tome, ja molim građane da dobro proanaliziraju 5. oktobar u Srbiji, kako je taj 5. oktobar osmišljen, kako se ti naručeni tsunami za Srbiju naručen
i proizveo je veće zlo nego što je bilo prethodno. A i prethodno i ovo zlo je isto. Zato vas molim da u budućim promenama koje su neminovne, koje dolaze, svi vodimo računa o sledećoj stvari, o svojoj duhovnosti i o svojoj porodici. Izbegnimo partokratiju, izbegnimo poziciju i opoziciju, posvetimo se porodici, redu, radu, principu i ono što je najbitnije, vidimo u budućnosti izvesnije dane za naše potomke. Pa sva ova događanja u Parizu su identična, kao sami vidite, u Tirani su demonstracije, potencijalne demonstracije su svuda oko nas, prema tome mi možemo očekivati od te dubinske države i od tih centara moći, institucija sistema koje faktički opstaju decenijama i vekovima, da u svojim naručenim tsunamijima građani budu kolaterala, a da oni iskoriste sve privilegije zastupanja institucija koje krše ustav i zakon države, uključujući tu i na Kosmetu, uključujući tu i u Srbiji. Zalažem se da se institucije sistema unutar Republike Srbije probude i da strogo poštuju ustav i zakon, a da ta bolesna partokratija i opozicija i pozicija shvate da je ovo istorijski trenutak za rađanje nove Srbije, Srbije reda, rada, principa, duhovnosti, dostojanstva, a ne osakaćene, opljačkane, ojađene i osramoćene Srbije. Kako ćemo se mi pojaviti sutra pred našim naraštajem? Da li vazalni, da li zbrinuti samo zbog svojih privilegija i pljačkanja koje smo ovih decenija gledali oko nas? Prema tome, ja molim sve građane Republike Srbije da budu trezveni, da budu pametni, da budu racionalni, a da izbegnu partokratiju, opoziciju, poziciju koja samo fingira i glumi sukob, a u suštini je to jedna ista pljačkaška porodica na ovim prostorima. I kako vidite 2019. godinu? 2019. godina biće istorijska i sudbonosna. Na prostorima Kosova i Metohije, na prostorima Srbije, Balkana i Evrope dešavaće se burni procesi. U tim burnim procesima Republika Srbija ima istorijsku šansu da se postavi na zdravim temeljima. Ali kad govorimo o zdravim temeljima, Republika Srbija mora unutar svojih institucija da se probudi, a to su dve reči koje ja stalno upotrebljavam, katarza i omerta. Srbije je nužno potrebna katarza, da bi se narod osvestio, da bi se ta agonija u kojoj su nas svesno uveli eliminiše i da mi svu tu pozitivnu energiju iskoristimo u vremena koje dolaze. Na nama je ponovo istorijska šansa da našim porodicama pre svega pokažemo da smo dostojanstveni i da smo dostojni istorijskih trenutaka, da budemo budni, da budemo racionalni i da svim sredstvima branimo otadžbinu za koju su naši preci dali život. Mene lično vrlo raduju ovi događaji koji su u Francuskoj i Belgiji. To je jedan logičan put, jedna refleksija onog što se događa u svetskoj politici poslednjih godina. Znači, revolucija sa Trumpom u Francuskoj, pre toga dolazak Putina i osnaženje ruske države, jačanje konzervativnih snaga u raznim zemljama kao što je Austrija, Nemačka, Italija, Salvini koji se pojavio, to je sve dobro. Tako da je to ovo deo talasa tog pozitivnog koji postoji zato da bi se jednostavno narod običan koji je dosta ugnjeten, koji je sveden na običnu hrpu potrošača i sirovinu često jednostavno bolje živeo i dobio svoje slobode i poboljšao svoj standard i svoj način života i svoju duhovnost u krajnjoj liniji. Ovo je bitno, kao što rekao, u Francuskoj i Francuska je ovim potvrdila svoj revolucionarni duh istorijski. Francuske revolucije, Pariska komuna,
u 19. veku, pa onda promene koje su bile skoro revolucionarne, koje je de Gaulle uveo Francusku. Francuska nije bila blagonaklona politički, to jest njena politička i ekonomska elita prema Srbiji poslednjih decenija. Međutim, mi ipak treba da podržimo ovo što se događa u Francuskoj, jer to je jedan duh slobode, duh borbe protiv globalne tiranije. I takođe moramo da napomenemo da za razliku od nekih drugih zemalja, Francuska je uvek imala bitne pojedince koje su bili naklonjeni Srbiji, kao što su major Henri Binel, general Galois, naš prijatelj Yves Bataille, general de Gaulle i mnogi drugi. Ovo što se događa u Francuskoj se širi Evropom, kao što vidimo, i taj talas dolazi i do naših podneblja. U tome vidim naravno i određenu opasnost. Prvo, čini mi se da će to iskoristiti određene stranke, politički pokreti koji su već bili na vlasti, a koji su takođe sinhronizovani sa Vučićevim sistemom i sa onim delom obaveštenog sistema koji je naklonjen novom svetskom poretku i koji je deo, u stvari, te Vučićeve partokratsko-lopovske elite, i oni će možda pokušavati da iskontrolišu taj čitav proces pobune, da bi ga na kraju razblažili i potpuno negirali i zatomili. Taj slučaj smo imali recimo sa operacijom Sablja, koja je bila potpuno planirana od strane Engleza i državnog sistema i koja je bila u stvari jedna lažna operacija i ništa dobro nije donela ovoj zemlji. Druga opasnost za našu zemlju može da bude i to krvoproliće, koje će se možda izazvati na ulicama. To krvoproliće, ti nemiri, mogu da daju alibi i razlog sistemu da zavede vanredne mere i neku vrstu pojačane diktature i na taj način sistem može da iskoristi ovo za svoje učvršćivanje. Postoje razne patriotske organizacije koje su u stvari naklonjene režimu i naklonjene silama svetskog novog pokreta, one su čak i finansirane, stvarane i podržavane od njih i moramo razgraničiti tačno ko su ti ljudi. To sigurno nisu ljudi iz Saveza za Srbiju koji su već godinama bili na vlasti, otimali, učestvovali u krađi ovog naroda, učestvovali u izdaji Kosova i lišavanju mnogih drugih atributa državnosti ove zemlje. Organizacija koja je uz narod i koja se zalaže za celovitost i napredak Srbije je Pokreti svetlo i mi ćemo biti uz narod zajedno sa ljudima iz Matice i zajedno sa brojnim članovima koji se nalaze u dijaspori.